Zatovci, jel, bravo. Imate da brojite, ovaj ima od ovoga preuzima, ovaj od ovoga. Svi krug budite. Jeste sve pomerili, jesu? Jesu. Ja svi hoće da budu na televiziji. Čekaj, polako. Neko nek uzme da nek raspoređuje ovo. Pišite slobodno, šta, ništa nije strašno. Gore to. Čekaj. Nemoj da lupate, slobodno skinite. Nema veze. Ovako. Dobro je. Dobro, to nešto vlažne, dođete na recept. Nema veze, zvali ti jednu gomilu, pa onda se uzimate o tom se broju. Gdje je vama? Četvorka. Dobro, daj mi peticu, šesticu, srednju. Sve je po jedan, to peticu, šesticu, daj mi. Evo petica ovdje. Trojka. Četvorka. Srpski pokret, dobro nisam nigde vidio. Petica.